Veliki pozdrav divne duše. Odlučio sam da snimim ovaj video inspirisan Luizom Hay i FT tapkanjem. FT tapkanje je tapkanje akupunkturnih tačaka. To su sledeće tačke. Tačka na ruci, tačka na vrhu glave, tačka na vrhu obrva, tačka pored oka, ispod nosa, na bradi, na ključnoj kosti i ispod pazuha, odnosno ispod ruke. Ovu metodu radim sa mojim klijentima i pošto imaju sjajne rezultate, odlučio sam da je podelim i sa vama. Danas ćemo raditi FT tapkanje za otpuštanje trauma. Sada ćemo udahnuti duboko i izdahnuti i krenuti sa tapkanjem. Ti imaš anđela. Svi mi imamo anđele, ali ti imaš posebnog anđela kao svog. Inspirisan tvojim životom i svime što si prošao, ovaj anđeo te je čuvao, štitio i pratio tokom celog tvog dosadašnjeg života. Ti možeš pozvati tog anđela sada, da ti pomogne da se razrešiš tog bolnog iskustva. Iskustva bola i straha, iskustva gde te je život lomio, iskustva gde si se osjećao bespomoćan, gde si bio sam i bez ikog da ti pomogne, iskustvo samoće i iskustvo usamljenosti. Ali ti sad imaš anđela i on je sada tu. Taj anđel je sada tu i ovaj anđel leči. Ovaj anđel je sada tu da ti pomogne da se razrešiš bolnog iskustva. Ovaj anđeo je sada tu kraj tebe i pomaže ti u svakom tvom dosadašnjem iskustvu. Ali se on ne meša u tvoju slobodnu volju. On će ti pomoći samo ako mu ti zatražiš pomoć. On će ti pomoći sada ako mu zatražiš pomoć. Da prebrodiš svo to iskustvo, traume i svih izazova koje ti sada život servira. On će ti pomoći. Vreme je da budeš slobodan. Vreme je da se osjećaš slobodno. Da se izražavaš slobodno. Vreme je da budeš ono što jesi. Možeš biti i raditi, igrati se, plesati, uživati u životu, biti ono što si zaista rođen da budeš. Vreme je da se osjećaš bezbedno. Bezbedno je osjećati se bezbedno. Bezbedno je otpustiti. I zato otpusti. Otpusti sve te strahove i traume. Sa otpuštanjem svih tih strahova i trauma dolazi jedna velika sloboda. Velika sloboda i jedna velika, velika ljubav. Sve je istinski dobro u tvom životu. I zato otpusti. Neka tako bude. Nadam se da će ovo tapkanje vam doneti jednu pozitivnu promjenu i da će probuditi nešto najdivnije u vama, da ćete se setiti šta je to najdivnije u vama. Ukoliko vas je inspirisao, podelite ga sa drugima, inspirišite i vi nekoga. A također,
ne zaboravite da se subscribe-ujete, odnosno da pritisnete prati kako bi dobijali obaveštenje svaki put kada izbacim novi video. Do sledećeg utorka, šaljem vam veliki zagrljaj.